Upalio sam ovaj čisto da znaš, i ready sam. Evo, gledam, bio sam ready jer sam opet zamenio i ono, i evo ga sad radim. Viš sam, stanica mi opet ready. Imao sam upaljač ovdje, ne znam gdje mi je, vidim jedan končić na slušalicama, pa hoću da to sprlim, a morat ću da ga fiknem. Znači ti tako dereš vlačka i vlačka se ljubi. I šta, zbog toga se nadrko na tebe? Ne, nego zato što me ubeđuje da dolaze svaku subotu, a ja znam da ne dolaze. Jeste, jeste. Ja znam jednu subotu je došao od kad ja radim nove dvije godine. Pa eto. Pa majke mi, ja ga nikad subotu ne vidim, brat. Nema ga nigde, brat. Samo da upalim ovdje internet i da vratim na Apex i tato. Nisam smanjio zvuk igrica, ne vezi. E sad pogledaj. Sad pogledaj pečeve koji imam. A igraš sa tom sovom? Da, a pogledaj pečeve. A pa jebi ga. To je u sredini kao legend. Ne, skroz dole. A, ona glava kao ono. Jebo mamu pičku. Šta dajmo mislim? Ja nijem ni jedan badge, ja mislim. Ili imam, nemam pojma. Stani, ti to kad dobiješ ono ti se samo postavi to, tako? Ne, odeš tamo, ne, odeš u karaktera pa biraš. Eto viš. Sad samo lepo gađaj da vidimo gdje ćemo, nećemo vamo. Ajmo vamo. Na samo opušten urad. Idemo u te tri dole, a? A tu već idu. Gotovo, idi. Idi ja od ovo u prvu. Da. A jebi se, jebem ti. Pa ti nisi bio odmah pored mene. A je. Jesi, jebik. Ne znam, ajde idemo u ovo ovdje. Evo li po ovdje. Tu su ušli. Jebi, už sam ja. E, ako hoćeš uđi u ovu kuću, ja ću da je miniram. Čekaj, da ga naćem prvo. Evo ga, Ne, nokom, Ne vidim, što ne vidim, brate, u kući si. Znaš kako mi je zalagovalo? A bacio sam sve kako ga nisam usmrdeo, ne znam. Jebote, kako su ljudi. A meni je secnulo jako, brate. Secnut ću te ja. Ovaj koji gleda live, on zna na tebi. Vidite, i tebi trokira, brat. Eto ga, tu kod kuće, tu da je naš, brat. To je taj rad. Ne mogu glavu da mu nađem, mamu mu jebem u pičku. Nemam municije, brat. Jebote, dvoje skinem, vi ne možete ni jednog, jebem vas u usta. Znaš da smo mutali. Brate, nikad kad nemaš pušku, nemoj gledat. A jebi ga, brate, nemoj se ljutiš. Jebi ga, sletili smo na malo mjesto, a puno ljudi. Brate, ja imam istu snajper, jebote, onaj najgori scout, pa sam na blizinu dvoje ubio. Pa nisam imao ništa, brate. Ajde, nemoj se. Kad god imaš, kad god nemaš ništa, ne zatvaraj se u kuću, beži ka nekom koji ima oružje. Jer odlačiš pažnju, ovaj može da gađa. Sorry. Menio sam neku pasu na neki procesor, sve sam ovdje... A igramo, brate, juče i neće da mi sluša, više sam partiju odigrao od njega. Znaš koliko sam puta za sad bio šampion? A džabe, brate. 12 puta. Ali ne vrede, viš da je on tvrdoglav pa je tvrdoglav, ko mazga. I juče, brate, znaš kako smo već imali njegova taktika na kraju, on se odvaja, pazi, odvoji se, ljubio ga, ja sam kriv. A to viš.
Tako ti je to, druže moji. Ova što igra s nama je dobar. On kida, brad. Dobro, juče si dobro igra. To mi je prvi put s tom grafičkom da sam igra. Samo se ne odvaje. Odlično, što je on jump master. Ja. Povećao sam grafiku, na low mi je sve onako... Ne mogu, onako sad kad namestim grafiku, onda jasnije vidim čovjeka. Ko su dvoje? On. Imaš nešto, nemaš? Ja imam sad. To, brate, samo mi neku pušku daj. Evo ti tamo. A što uzimaš tu municiju žutu kad ti ne treba? E da, izvin, nisam ne vidio. Gledaj. Evo ti ovaj pancir. Neka to nekom znači, brate, razlik. Uzimaj samo što ti treba. Gotovo u početku. E, ti treba munja, metkovi oni. Okej. Evo ti ovdje, naravno, da si metkovi. Evo ih i vamo, ali ja to skupljam za ovu... za ovaj polusnajper što nosim. Ali ću ga zameniti za ono automatsko čim nađem. Uff, neko ga je vidio. Mhm. I neko aco polako. Ovdje je izgleda. Evo ih. Gde? Ovdje sam odnačio. Pazi, nemoj da se odvajaš da te dvoje gađe. Pa sam ga duno, brate. Hajmo unutra. Jednom sam nokovao. Ubio sam jednoga. O, odlično. Ovaj drugi bježi, ganjamo ga. Gdje ga ganjate? Da je pobjela. A joj, brate, zalago, nemoj da me izbaciš sad, nemoj, molim te, brate. To, nije, jest. Daj, nemoj da me izbaciš, molim te. A što, brate, ovo radi, brate? Evo, error piše, pukao server. I tebi mora pukne, 100%. Nije mi izbašala iz igrica, pukao mi server. Kako? Šta ti piše? Pisalo mi error i ja išao okej i vratilo me na standard. Nije meni izbacilo, vatore. A ja sam na krovu osao. A daj, vrate, jeboti. Jebo mamu, ja ne znam kome se žalim da namesti ovu igricu, jebote. To ti je nešto u podešavanjima. Kako, bre, čoveče? Ovi ti error pisao. A kako, koji error, koji error, otko su? Pa nije svaki isti, ima ih milion. Zato što igrica troši jako... Pa sad probaj da igraš bez streamovanja, čuješ? Neću, baš hoću streamat. Pa ti jedan ako ti zato izbacuje. A pa jebo ti, ja posao ako ne streamam. Pogledaj koji ti error pisao. A ne mogu da vidim sad jebote. Jer je moguće da prepuniš RAM. Je, moguće da sam RAM prepunio. Glavno mi to. Vidio sam pojačao ovo sad malo pre. Zato ono stream... Teksture. Da. Na koliko to treba da bude? Meni je to na low ili very low. Iako imam istu grafičku koji ti, zato što igrica mi je dobra. A za čega je to? Za sliku, da. Ti je brzina koliko se puni memorija. Moguće da to sranje toliko je.
Ali nas su ubili. A ne, nervim vam, brate, znaš kako smo lepo počeli, eto. Ne možeš ni da osvajaš nešto, brate, zato što te redovno izbacuju. Kako sam lepo krenuo da igram, jebač, skoncentrisao se i sve. Sad ćemo mi to da rešimo. Smanjio sam na very low. Jesi uključio ono streamovanje teksture? Kako misliš? Pa to što se tekstur streaming budget. Ono za RAM? Da, šta ti piše? Namesti se na very low. Kao što je tebi bilo, mislim, što je tebi. Ću da mi jebam kevu. Samo da me ne izbaci opet, neću valjda. Kako sam lepo počeo da igram i... Ajde. Ja ušao u kuću, idem prema izlazu da bi otišao kod vas. Je lik ulazi na vrati i ja automatskom pumpu jer sam du. Ajde. Pa vidiš, meni se taj kill računa. Pa ubio si ga. I nema veze što me izbacilo iz igrica. Ne. Označi li mapu gdje ćeš idemo? Evo, neki naš. Nije naš. Što, počnem ili kontakciju? Hello. Skači, ajde. Opsuj mu mater. Ja, ovo je ono naše mjesto. Evo, ide jedan. Idemo svi unutra da mu jebemo tetku. Avo, idi od gore. Bravo, brate, bravo. On je ušao tu dole. Ne, ne, imam čime da ga ubijem. Brate, polako i ja imam ovaj... Bacio sam bombu tamo napred. Jebote, pogodi mene. Slučajno. Ode dole da vidim ovaj... Brate, ne mogu nađem pušku ni ništa. Nemoj da umreš bez mene, molim te. Evo ga ovde negde. Pao sam je pukao, brate, evo je tu. Evo ga, vamo još jedan. Nokolo sam je rukama, ej. Pazi, molim te, ja ću ovoga ubiti i uzet ću njenu ovaj, to, uzet ću joj pušku. Čuvaj se, evo dolazim ja. Nokolo sam jednog, ali nemam municije, odi. Evo. Gde je? Evo ga, gore. Dobro, pazi, bombe baci. Koga noko je njegove kill? Ovaj ne znam gdje je otišao. Uzao sam karticu od ovoga našeg. Kakele? Ovo je pobjegao negdje. Brate, sviđa mi se ova pumparica što puca po jedarete. Streamam dole. Evo ga lik. Evo ga skočio je ovdje dole, evo ga lik. Znam, meni je zalagovalo. Otišao je gore ovdje izgleda. Vratio se gore. Tamo odakle smo došli. Idemo sa njim. Na kanap, ajde. Ide po one njegove. Aj vidi unutra da nije.
Evo ga napolju, jebem te usta. De, jebem u sedam u jebem. Evo ga tamo dole. De, aj ga samo markuj da mogu... De je Mićo? Nemam pojma, tu gore je bio. Nestoje u smoku. A daj, brate, jebe nas, ide gore kanapom i silazi dole i tako nas i zajebu. Ajmo gore, opet ćemo naći mu ga. Čit, E, ja odo ovdje u kuću. Ne znam gdje otišao li, nema. Ode, ode u kuću. U, evo ti snajper, onaj triple tech. Daj mi, daj mi, daj mi. Evo ti ovdje metko imaš za njega. E, gore putere. Da, imaš ovdje beli pancir. Ajde se gađe, malo mi. Znaš kako triple tech, šamara. Da miniram kuću. Ja sam bacio za svak slučaj. Na svaki ulaz. Ajmo ovog da... To ti šeta što? Ne. Tu je neko. Evo ga vam. Od mene gađa. A tu je u smradu. U leđa, leđa. Ja sam mrtav. I ti je, da? Kako nas je obojica ubio, ja ne znam. Ne znam, brat, ođi dare. Ja nisam sigurno da se okrenem, brate. A daj, brate. A mi nijedio sam kuću, kako prođe i jebem sve. To je taj ja, jedan sam. I sjebo nas, brate. Sljedeće nas, a mogli smo ga iscepati. Mogli smo. Aj, red. Samo da nam nije pobjegao. Aj, jebi. Nema veze. Sada da nas je pratio sve vrijeme. Pa da. Ali sam ga rešio, brate, lepo. Samo da sam ga vidio. Ćao. Sad sprednja, brate, igrati sa ovakvom grafičkom, brate. Nema da mi laga, nema ništa, brate. Samo ne znam, greje se, brate, da li to tako treba, a? Kako misliš greje se? Pa ovo greje se, onako, one cevčice s strane i ploča od gore, ona crno-belo. Koliko je, znaš koliko stepeni? Pa... Da li imaš ono što meri? Gde? Ona je software. Nemam pojma to da namestim, nije da vidim. Ma pojebim. Je li rade ventilatori? Da, oba dva. Pa onda ne brine. Znači, okej, okay, glava, brate, uzela mi. Ne! Ne! Ušu! Bola, šta tražiš? Sad tražim neki duksić. A šta će ti? A, čisto da... A gdje ćeš? A, moram vam trenit da. Ovo je dobro, hvala ti. A, uzem sam ovoga što baca dimne i jebem gusto na lijeve. Nema ves, dobro. Teo sam uzem onu za healovanje. Ajde, vidimo se, Bola. Aco. Reci. Skače vam. Idemo unutra, a? Ko uzima? Ko ide za mene, brat? Ja idem ispred tebe, idiote jedan. Neko išao je za mene, očistio dušu mi i očistio. Brat, imam samo pištolj. Imam Feniksa roze, ono, full. Ma glupo ovi pištolji kao što koriste metko od pumparice, tri metka ima. A taj glup to ne uzima nikad. Ma nemam ništa. Sad si uzao automatsku sačmeru. Ne, nemam. A nisi ti ovaj debeli.
Ja sam ova žena usan. Ali vi šibate, brat. Već 17 kvada, brat. 17 kvada. Ima neka puškica sa mene. Što idemo tamo dole u haos? Ovo je označio tamo. Ajde. Našao sam kurac. Ja isto, još jedan pištolj isti. I još jedan pištolj isti. Ma, municiju imam za krmaču pun kureca. Daj mi, brate, neki kurac da valja jevat. Ajme, recimo, moram pištoljem da igram. Imam full plavi helmet, brate. Evo ti ovdje plavi helmet. U, evo je automatska pumparica, brate. Evo ovdje automatska pumparica, još jedna. Aj, jao. Znaš sam onaj... Mitraljezac kao u OMP, brate. A šo triple take? Rokaj se tamo, brate, na 122, 115. Ajde, idemo. Svejedno, nemamo ništa. Ko nema ništa? Ih čekamo ovdje na ivici zone. Jebem ih. Čekaj, da imamo 10 koji. A, brate, kako tršite sve, bacite blato. Evo ga dole. Gde je, markaj, aha. Ima dobar loot. Evo ga ovde. Vidim. Jedan... Dvoje mrtvi. Bravo, treba da ih rešimo. Još jedan je tu. Jedan mrtav. Evo još jedan ovdje. Sad ću mi jebati malo. Da, polako. Pa sam ga otkinuo od života. Taj je mrtav, brate. Ne. Ubio ovog našeg. Mrtav je. Ubio sam ga ja. Evo samo da dignem ovoga, brate. Čekaj. E, lutaj, brate, i čuvaj nas. Kako mogu da ga lutam i da vas čuvam u isto vrijeme? Ne znam. To, brate, metkoj za pumpu i metkoj... Ne! Još neko. Ovo je opet nokova na marš, da je. Evo je tvoj. A, da. Ne, lik ovdje isto. Ako može. A ne mogu, brate. Brate, 747 kilo, ovaj kilo ima. Taj što mu ubije. Ali sam ga izrešetao lepo, brate. A to ti kažem, mislim. A Vlada gleda live. Ozbiljno. Kaže, a ne zovete pederi. A jebi ga, Vlado, jebi ga. Ti učiš, svađaš se, čitaš. Evo, sad te svemo zvanično. Evo i poruku ću ti pustiti na message. Ja vam pustio na face, ajde digaš. Brate, ti si 42. level. E, gdje reče, odeš da ubacimo one, te, kako se zove, bre? Koga? To što si dobio, kako se zove, bre, beđeve te, to. Ideš Legends. Dalje? Imaš kog lika, hoćeš s kim najviše igraš.
Evo ovoga smrdu. Dobro, ideš na njega, ideš na drugo banners. Dalje. I imaš ispod, da biraš za njega pečeve. Aaaa, ja nemam nijedan. U, mamo je, u, imam to, ne znam za čega, ali stavio sam. Ili imam dva badge-a. Ja sam hit. Najveći sam. Ali za ovu prvu nemam nijedan badge. Nema veze. Gdje ovaj peder sad usta ga je? Treći napisao poruku. Čekaj. Kaže, miske ko bradata žena, samo ogovara. Na live-u piše, vrati. Gdje ti na Facebooku streamuješ ili? Ne, live-om na YouTube-u, vrati. Ajde, vrati, upadaj da igramo, daj ne seri. Čekaj da ima turom šaljen. A nije tu, ajde ulazi da ti šaljen zahtjev, volu. Jebote. Konj. Ajde, nemaš pečeve. Imam bre. Imaš. Za svakog po neke, brate. A nemaš one najbitnije. Ovo što healuje za njega najviše za sad. Kaže, jebi ga. 20 kila imam s njom, vrati. Ovo je mučenik. 6 kila s njom. Samo nemoj da igraš s onim velikim. Ja ga lako ubijem. S onim što smrdom. Aaaa. Velika meta. No, ne prenapam. Ja sam ready, vrati. Ajde, Vlado, jebem te. Kaže, evo sad ću, ali neću da ga dižem ako ga nokuju, kakav je ludak. Ajde, ne mora ga dižem, dižit ću ga ja. Ne, gledaj, uz ovog da igram, ne. Ajde, Vladimire. Ne mora da ga dizaš. Sve vidim kako mi ide live, da mi šušti, da mi krče, da pustim na telefon. Kako mi brzo ide live, brate, znači moram pričam nešto da bi vidio kako mi radi. Alo. Ha? Alo. Alo. Čujem te. Čujem te. Evo zašto, Vladimire. Ne, brate, gdje, ovo dvojica poslavio. Pa mi te volimo, Vlado. Evo zašto, Vladimire. Što nećeš da mi dužiš ako mi je? Ne želim pristati. Zašto? Ideš večeras? Naravno. Gdje ide mali večeras, za keca? Preko su babi i došle kome. A, moj da je eti. Oči nisu puno slati i ja. Jedu lako, molim se da je ljepunim patku. Brat, spala sam do pola pet. Ovo je jedan i gospodin. Što je zoveo majke? Nije. Ujice, gledajte. Nek štampamo majice PUBG. A?
A ajde brate, PUBG i Apex, onako VS. E, možemo. Napišem gore PUBG, a dole i napišem VS Apex. A ne, VS. Što? I nazad napišemo svi Aca VIP. Jutro. A uzemo Apex majice i PUBG majice. PUBG će uzemo kad uzemo... Brate, kako ste platu dobili? Ja sam zadovoljen. Kako si dobio? Imam 3 dana bolovanja. Imam 45. I oni 5 bilo. Ti mislim. Ali imam isto i 3 subota. Pa ti mi kažete miske. Da ja ne dolazim subota. Ajde, idi redi miske. Ja ti ne sam reći koliko sam ja dobio. Pa oni su trebali dobio 50. Miske, kako si dobio miske? Dakle, 50 sam. A da, dobio 2000 sa drukanje. Što je voditeljno. Što za drukanje? Pa to rade voditeljno. Gle, ne mogu da piram, brate. Ne možda što ti mi ubacilo igricu. Jeste, evo. Mislim... Uzao sam Apex Predator, dečko. Pogled medalju prvu gore. Bio sam lider. Bio sam kill leader i šampion u isto vreme. Kad sam igram? Malo pre kad sam došao iz Novog Sada. Ajde, svi dole igrači što igraju protiv nas. Radite večeras, Slađko? Da. Nema da mi seckaš. Evo ih likovi ovdje. Evo ga lik. Samo smireno. Nemam ništa je. Aj, će me nokuje odmah. Dobro, malo odmorite, bret. Aj, ješ. Sad ću ja dižem jedno po jedno, polako. Hoćeš ja sam. Ne veze, baš tako vas je. Oživit ću. Evo ga lik ulazi ovdje. Ja sam nokovo jednoga. Ne, brate, ubio me. A lik ovdje što mu ubio ima 200 kilova, brate. Kako, ali kako je ovdje naletim na nekog retarda što ima milion, brate, tako da. Ti si stvarno bolestan, pa šta im nije uzom te kilove u jednoj partiji, šta veze ima koliko ima? Samo dugo igra, brate, pa sam ubija po 2 kilove ima svaki. Pa sam jednoga jebo, ovako je. Kurac, mi smo malo pre odigrali sva trojica kad smo uzeli onog šampiona. Znači, u posljednjem ovom kako se zove okršaj, kad smo ostala dva skladali. A da, nova partija je djete. Jao, ja izaš. Ti si debija, brate. Došli reta. Ovdje reta. Izađe. Pa, ne mogu da izađe. Jebem ti kretena. Pa polako. Šta sam bila zlata? Kaže, pa hoćeš da naručimo nešto, znam da nema. Ne, še oni pasni, ja sam nisam naša reći. Pa čak u mojeg računa. Nije, ugojuće. Stavke, one smoke na patu. Ajde, izađi se. Pa kako da izađi, ne mogu? Pa kad očitao ovo koje... Evo, došto še. Kako su nas ovo izjebali sada, jevo? Ti si kreten, brat. Što? A što izađeš iz meča koji traje, jebo ga je. Ajde, Vlačko, izađi. Yes. Slepac. Marš, bre. Ti mi ne grešiš. Ti si mi najbolji. Tebe Bog sa pamet bacio u matericu. Jevo te, živo. Ne mogu, mogu radim i ne mogu, zna sve da razmišljam. Nema. Ja
Ne znam, ja bih zbog ništa reći. Nego moram da znam kako se. O, još jedan kill pa stotka. Ko, ja? Ja. Da. Da, te sam je sa green screenom. Znači, te ide da. Čekaj. Ovo je još jedan još dan. Ovo je čopoc. Evo. Tri, čekaj. Skaši, ali nama šta moj kurac imam izlovim sve sada, jedem u paneli. Pa ti jebem ti i green screen. Da svojim, hoćemo ovog odmah da odkinemo. Mala taj završio karijeru. Gde je, ušao unutra, gde je? Ušao, ušao. Tamo je otišao. Otišao je gore. Evo ga. Evo ga, ovde. Evo je, ako budu 3000. Pa joj sam ga zašeto, brat. E, pa znam, neće. Uzde gotov. Pa mi svi gađamo misketa, brate. A, misket tu završe pasno. Čekajte, šta je neki... Pušku, munici... E, čujem tu municiju, šta će ti ta? Kome? Čujem nekog, ej. A imaš... Alo. Šta je vada? Ovdje su. Ali ja mislim da to sve nakon, tako sam. Meni vršali popusti. A ne znam, čuo sam. Evo ga, kod mene. A, gore. Ostani da bežiš, jebem te ja. Moram da se nađe. Ne, ne. Uza, pogleda, pogleda. Bilo sam pre. A jebe, mamo. Neće tata sok. Baci sam gore dimne, brat. Jednako gore, evo, noko ona, brat. Noko i mene. Ma, brate! Kako još jedan je to dole. Majde. Ja baš vidim, jebote, život, znači. A mogli smo da ga rešim. Ne mogu. Mama, šta rad? Ajde, prebacira. Ona, ja mislim, ne moš kroz prozor, brat, ono razbijeno. Ajmo, sad mora vedemo, brat. Samo ulazite u kuću, brate, uzimajte municiju, da možda ih prcamo. A vlačka? Sad će polako. Nećemo, e. Ja sam dobio 46.000, a imam 6.000 pojedeno u menzi. A, ceo februar sam radio. Od 1. marta sam na bolovanju. Tačno, brate. Ja sam zadovoljan. Ajde vamo na ovaj deo, vamo. Če, vamo? Aj, vamo, bre. Visirac. Ovo je osao gore, ne vez. Ajde, dobro, čuvaj se, ajde. Jao, Vlado, uđi jebote tamo gde sam ja. Dobro, evo dolazimo kod tebe, ide u kurac. Ja se nisam odvojao, nikom. Četiri sam
A je, ali imaš nešto, mi sirovice? Vlado? Pa kude si? Ja sam kod vas. Rokers. A, ima pumparicu, brate, ide mi voda nositi. Triple tank, gde ga je našao, mamu mi je... Da. Evo je. Bacio sam im unutra, smrde. Evo ga lik, evo ga lik. Ne. Kako glup upu u čošak jeben gusto. Evo još jedan ovde, Ne! Ja sam u kući, ako hoće neko da me digne. Bežite u kuću bre. Bežite u kuću. Ne, ubili su me. Evo ga, jedan u kuću ovdje da sam... Nemojte u cigan malo da idete. A ne, brate, to vas reč jebe. Cigan mala, a u stvari to je velika cigan. Ajde mi ću. Mi ću se ne. Sad sam zajeban, stavio sam na očari. Aca bila plvi, Aca bila plvi. Okej. Kaže Gavra, nemoj crni. Ne znam, nisam gledao. Ja sam rođen. Kupit ću ja patike. Ajmo Vladimire. Jedan tim ispod nas ide tamo. Ne radim se. Ne, pao sam dole. Ne, ja ću doći ka napom. Evo, veće me napom. Daj, ne moram vas ubiju, molim vas. Evo, dolazi cigan mala, čekajte me. Gledaj, koje me taru, brate. Čekaj! Ubio sam dvoje poslana. Evo, nema više ono ušao. Pazi, jedan je otišao gore. Evo ga jedan ovde. Ne! Noko one! Cigan! Jebo sam u kevu! Nema, da me ubiješ! Ne! Ubija me rukama, brate. Lik, nema ni on municije. Nema, pišto, brate. Isto dođi na... Tvoje sam ubio, brate. Nemam šta više. Oje... Digni me, tlačite ljubav. Ima...
Miski, evo ga. Kaj, zašto ideš? Ovo... Iza sam na našu stranu, gde smo bili, ti si otišao. Nema Baba Jaga! Tu je tlačitelj, gore na taj... tu. A što mene ne doigrate? Gde je otišao? Evo ga ovde baci. Zove. Može. Može. Neće Baba Jaga. Evo, meni nema spasa. Uzao sam ti ba... Hvala, brate moj. Hvala, brate moj. Stani, bre, miski, ja sam na kilo 10 pojurio, jevo. Eno ih, miske, na, levo, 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 tu. Levo, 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 e tu. E tu, tu. Ne brž tu. Dobro su kuće. Ne, nego tamo, daleko su svi, ali mora bežiti. Ovdje prizu. A, gore po krovu šet. Nema samo dole, brate, divamo. Ja imam najskore. Gore je išao, e, ni stepenice desno je išao, gore vide se korac. Tu je preskakao to. Ma se roka i ti moji, vrat. Dole, vrate, 2-3 tima ima. Ja čisto gledam. Ono je serio, seo. I ja sam... Ime, brate. Šta je miske radi pištolja, brate? Eto ga za zida. A, i ja. Nema tome. A ja, vidiš pištolj kako ima domet. Sad će da te reše, Vlada, ima ih dvoje tamo, brate. Sad će misketa gađat. Evo ga kod Vlade, dvoje. Troje. E pa to ti je, brate, to. Evo ga još jedan sleđa, brate. Ovde. Miske, beži. Eto ga levo, desno. I tamo i leđa. Nemo čime, brate. Pa ne budu se on.
Rekao sam ti ne možeš ovo. Vladimir Jazavcu. Ja odo kuću ovdje ono. Šta to mora? Odmah smo se razvojili, brate, kod cigani. Koganci. Evo plavi šubov. Ja sam rođen u cveću livada. Jana, moraj da me kuraš. Uzdari ga, brej. Najgore nešto kad imaš decu. Šalim se. E. Hvala, brate moji. Kad bi onaj turbo charger, ono zlatno, kratko se ušao, zapravo, pravo nađemo. Miske! Metko za pumparicu. O, evo automatska pumparica. Evo metkovi ovi kome trebaju. I ovdje sam vidio negdje robota. Bravo, brate, ja sam ga vidio negdje, ali nisam ga otkrio. Te igra, igricu je, tata. Chicken, move out on the bed. Ah, oh, what?
slušaj Vlado, to dete ko će pobediš. Ona ti ispriča celu taktiku. Mora bedimo. Šta kaže tata, mora bedimo. Ovo je triple take. Ovde je neko već luto sve ovo. Evo ti ovde ona. Gde se čuju? Kako smo se razdvojili, polako mi sirac. Miske, polako, miske, ne možete povatati. Ajme, dođemo u kuću, zauzmemo našu teritoriju. Nije neko tepa. Gde gađamo? Ja ih vidim, brate, evo ih ovde. A vi čekate tu kod drop zone da vas lepo sprci. Da ih gađam, a? Ne? Znaš ti koliko ih je tu? Miske, polako, miske. Tu je jedan, tu je jedan, desno. Tu su dvoje, miske. Ja ovdje kod misketa. Pokrivaj, Vlado. Znam, miske, vraćaj se polako, ja dolazim da provam da ti pomognem. Ne vredi, miske, ne možete pogledati. Vlado, upadaj u kuću ovde, jedno. Odi ovde ako hoćeš da sam ja. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde, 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 ajde. Sam dole bacio jednu vamo, zatvori vrata, brate. Kako ulaze, brate? Ćao, Remi, brate moji. Jebo, mater. Ovo je sramota. Ajde, bre, mislim. Pa polako. Ne pojma, ne. Vrata je sranjivo te vrata. Sa ovo 35 skida. Ja sam se razočarao. A razvojili smo se, to ste valjda primetili. Pa oni otišu, zašto? Mogli smo da ih prckamo odavde, oni bi došli, mi bi ih isprcali i ćao.
Miske! Miske! Misirac! Koja je normalna temperatura grafičke? Pa onda ja mislim da je to tako. Ona isto tako nabije neku temperaturu i s tom temperaturom radi, jel' tako? Morat ćeš mi objasniti poslije kako skinemo onaj program za grafičku, da provjerim temperaturu i sve. Ako budeš stigao, ako ne, ja ću da vidim nekog. Idi, idi, koji mi je ovaj mater? Piči tu dole, komu jebe mater. Se živi, gdje ste vi? Ko koga gađa? I ajmo za mesirca. Ajmo bruvaj ovdje u kruk, da se mi malo to ne... Ja sam našao neku. Vlada odvojio se daleko. Imaš ovdje onaj kao tornado, onaj privezak da ti hladi onu puškicu, šta li? Tu. Znaš ti kakve sad čekuš ovdje može se napraviti, pogledaj sam brate. Gle sada gdje sam, gle gdje sam, a kurac. Thank you.
Ja ću ovim kanapom možda gore tamo. Kaže, jebao mater u piču. E to ide prema vama, ne? Ja idem prema misketu. Snokovali me, da si dabog da vam mamu jebali bre. Ma brate, ti bjeri i orgovane tamo dok se mi koljemo ovam. Sad će vas ubaciti. Opa, ovako, lada igrica, brat. Evo, ubacu je, da imamo ko je prvi. Daj, brate, ne moguće sam da igram, brate. Daj! Evo, ubacu lada, misketa nema. Evo ga, misket. Ko? Alo, laga. Je li vama laga? Mislim, sad malo je bilo lagalo pa je stao. Gleda mi siraz, brate, čekaj. Ne sekiraj se, brate. Bacili bombu, gotovo je. Ja sam nokovan, i ti si nokovan, aj jebi ga. Vlado, pomozi, gotovi smo.
No da, opušta. Ćao, mare, care. Ubiše nas, ubiše nas ko pašče. Hoću, ali nemam pare sada, vrati. Pravit ćemo, vrati. Ja sam ready, čekam od tebe da budeš ready. Ajmo, ready, ready, ready. Svaka ti čast. To se trošio pare. Srce novi igrač. Vlada, misliš da će izaći novi igrači? Pa će onda tek izbacivati iz igrice. Treba da naprave heroja, brate. Ajo. Treba da naprave heroja koji možda aktiviraš ti to oko sebe, ono, da ga gađaš da mu ne možeš ništa jedno minut. Ali on baci oko sebe, on mora bude u tom štitu. Ovako da bude oko njega kao ogrtač neki pa da možda beži. Nećemo. Ili ajmo tamo, a? Ne, tu ćemo. Ovamo idu. Ali tu nemaš ništa. Tamo. Aj podijelite se da mi tiče nisu strane. Ja sam sišao dole, vrat. Daj mi bar neki pištolj, evo. Brate, nemam ni pištolj, evo je puška, to. Evo optički kome treba. Evo vam puta 8. A jebi se, brate. Mora ti donosi. Sam prije smo to sve ovo da...
Evo ti put 8. Evo za long haul. Evo ti. Evo ti jeboto. Teo sam metku da uzem. Evo ti metku. Ne treba. Subacio put 8. Ja sam tamo gore. Tu kod tebe, tu kod tebe. Nisam. Ja sam sišao dole. Ja sišao. A ne. Ja te bilo danas. I ja sam pao. Bravo, brate. Ne, ja sam pao, ću izlupio vas. Zato si ti pao. Ne znam se. Spušao. Ne treba municija, brate. Paju. Ja za 6 puta spavim, pa treba. Šta ti radiš? Idem, pratim Vlada. Gle ti gde si, brate, ti pitaš mene nešto. Ja sam bio gde smo mi bili. Ušte se ne igram tamo. Vlada, ostani. Nema veze, vrati, čemu sam pozvana, brate. Ja nisam ni znao, evo dolazim, ja miski. Evo je za snajper. Ne idem onda šta. Evo ti triple take, mislim. Jebate. Jebate, brate, vraćam. Ja da ti donesem od mogu, imaš ovdje 8 puta scope i ovo za sve. Znači vraćaš se miski? Moram da ja imam samo jednu pušku iz mene 30. Žurim. Aj, idem je bi se. Pa vidiš, ovo je još jedan triple take. Eto, ovo prvo je, koji si hoće marati triple take? Evo ti ga ovde. A ovde? Ja ću li izgledati u svoj ili ovde bude prvo? Prvo ću. U prvoj to je. Nema. Tako može. Ne vidim. Zabaš. Sad ću ga gledati predesu. Pa ne tu bre, ovde. Gde ti? Aha. Daj me mi to. Brate, da. Taj... Zona kreće, zona kreće. Krenulo odavno, mrtvo. Tebe će da pojede kako se krenuo, mi smo u zoni. Ovde niko nije bio. Da. Nema ovoj luto i nisu pipnuti. Vrata ni maknuta. Kurac nije, gledaj. Gde tvoje mrtvi? Gde? Aha. Ne, treba samo jača torba. Puta 6, aj tamo, zadnje što sam beluta. Ajde, mi samo sami trebaju maske da vas stignu korak. Ajde. Ajde, tu sam.
Stavanje miske u usta te ja kene. Mislim da čujemo. Gde ide neko? Ne znam, čuo sam zgodno. Čuo si ti kurac. Tu je naša zona, brate. Treba, to je u krugu, ajmo. Tu sam, nego gledam, taj majmu zapucao dole, jebote. Ajde ti, mamcu. Pipnut će onaj nas na kraju. Jebala vas rock zona. Gde je, jebala vas on. Sad uvek dođeš kad ne treba. Aj tamo idu, ovamo. Odmah, i da to začepi. Pa je li eto sad? Pa ti ne daš ja. Pitalo te šta radiš? Evo ga. Ali viš da me mlatara tu, kladno sam. Evo ga i dole jedan. Usam ga duno, brate. Požurite, beži. Pobegle dole. Nemoj da trčeš za njom. Evo da juriš, brate. Miske, gde si? Evo je. Nukovala me. Podigni me, brate, bilo ko. Ovde. Idem unutra se nahila. Proleđa se paza. Kako da stavim jedan metar te igre? Na B. Dole. Jebem u mater i drve tu.
Evo ga tamo. Pujevem ti pušku. Bravo, bravo. O, imate triple tekove, jedan kurac. Evo ih leđa, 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 leđa. Nokovaj me, ja ne mogu. Kako mene jebo uvijek? Ma da. Evo je ovdje. Ušlo je unutra da se healuje, ej. A unutra su smradovi, jede je smrad, jede je smrad. Evo, jede je smrad. Pobjegla je tu gore. Izvini, izvini, evo te nisam znao da imamo taktiku, evo. A izmišljate, brate, pravila, evo te. Koje pravila, brate? Ajde, ćeš i guzicu da ti brišem, evo te. Ajde. Možeš i guzicu da ti brišem. Ja ne igram ovo da bi ja tebe čuo. Marš bre. Menjamo temu, idemo dalje. Idemo Bela na. Deci Ljiljana. Da se razdvojim evo ovdje još tri tima da pojedem. Evo ih, tu su kod nas. Pusti ga meni. Jedan oko, gdje je drugi, gdje je drugi? Drugi ima pištolj, pušku, šta li je? Se moj tu. Ne mogu, brate, nemam vremena, ja sam ga bacio odmah jurno da ga gađam, brate. Ja sam spasio Vladu i trčim za tobom i ti naletiš na njega. Bekana, mekana, drkana, brkana. Ovo jedan mi je napisao, gdje si brko, kurbi drko. E, mogu vas pitam nešto, čemu ta ozbiljnost? Jeste skontali kad mi igramo Apex Code da idemo u rat? Pravi, a ne? Pa sam će da ideš za ratuješ usta te jebem, dok si se krio, krio si se više, nema toga. Sad ćeš lepo puške na ramena objasniti, ovdje gurneš, ovdje stisneš i gotovo. Pa ja to ja volim rukama bijem tako ko što si ti. E, jednu ruku vežem i noge zabetoniram. I ovom jednom tu bijem, ne znaš gdje si. Samo kažem, pazi ovo gole što brije, brad, i on pobegne, brad.
koji sat? Kažem, pazi brica! Bravo, Aco, bravo, pao si na beton. Nema ni muda da uzmeš, a ne. Vik je pao negdje, čujem glavu. Komu jebe mater? To puška. Mogu, vi ste od mene u kurac. Nije nego ti sti od nas. Ma da, vi ste uvijek na pravo mjesto i u pravo vreme. Izvinjavam se što sam vas ovaj, uvredio i povredio sa reč. Izvini, molim te, tlačitelju, oprosti mi bar ovaj put, znaš i sam da sam grešnik. Grešio sam, hoćemo tamo, zjebam se kod ono jedna, lepo ti govorim. Evo, kanite se mene. Ja kažem ti da si ti nešto pogrešio, nego da pratiš se na nas. Izvini, sad ću igricu dobriš. Vaš be tamo. Miske, to se ne računa kad uzmeš drugi prvo nas. A ne, on je bog i batina, jebate. Pa, zubijem ljudima. Zašto? Pa zato što igraju ljudi, jel? Igraju? Pa drugi ljudi, malo bolje. A, malo bolje, pa kako sam onda izvukao one pečeve, brate? Zato što oni ulete, brate. Da, da. Ti kažeš, aaa! I on padne. Što ne strinuje, brate? Ja čekaj, kad drugi ulete, kako onda ja imam i damage i kill? Pa zato što... Zato što si profi. A on je možda i skine pola hilda, ti više od pola i ćao. Zašto mi ti ne skineš tako kad si pametno? Ajdi, bend. Ti uvijek uletiš prvi. Tačnije, malo pre smo Aci uletili, ti se stajao iza. I kad su nas pobili, bio si pored nas kad smo mi uletili, kad su nas pobili. Ja nije mi jasno zašto ste uopće išli. To mi nije bilo jasno. Ja vam kažem, imate likove sleđa, vi i odete tamo. S druge strane, vi povidoše sleđe, pozdravljamo se. A ja ga pucam sve u rame. Ovo je lutano, pazite. Ostanite tu, brat. Kad imam jednu pušku. E, cigane jedna. Sram da te bude. Obišo pola sveta i osmu sveta. Tu se gađa, a tu smo mi. Evo vam ovde longbow. I ja, ljubav. Mog života. Ko ciganu lep da sam dao? A da, njemu ide selena municija, ja. 112. Ej. Mi to kad idete samo iskupljati, ne gledajte šta skupljate. Ti pucaš. Nabacam moje gluposti. Nemam vodu za municiju, za pumparku, sve mu jebe. Čistili.
izvuto. Treba neko mene reče municija. Evo ga. Ne napadaj ga iz daljine priče. Ušao u tu kuću. Bro. Video nas je. Ima ih tu dvoje. Jedan je ovde gore otiš. Vidio sam lijevo tamo. Bacio bombu jednu, pazi. Jedan je ovde, miske. Evo ga ovde. Ja ću prekinem live, dok onda igram.